pomenuto to da, da moja mama, kada je bio poziv pre neki dan, pomenula meni da bi se verovatno i ja, to je trebalo da bude iznenađenje, ali pomenula meni da bi se verovatno ja malo onako digla, da bi imala neku motivaciju zbog čega da budem ovde malo više nasmejana. Pomenula mi je da traži stan i slobu u kojem ćemo mi da živimo kad iđemo odavde i da se ne cikiram i da mi to bude eto nešto što će da me motiviše, oduševio i rekao je da je mama carica i da je ona čeka i sve to. I onda sinoć je bilo pitanje gde je to pomenuto i meni je bilo samo eto, jako nije uopšte bilo pitanje vezano za to da on treba da se zahvali bilo šta, meni je eto bilo krivo što on je nekako ovo što nije ni bitno, niti da mu je drago. Čak sam i pomislila možda da mu je glupo zbog Kristine, što bih ja i razumela, sam mu rekla, reci ako ti je glupo zbog nje da kažeš, meni bi da je moj biše dečko, možda bi meni bilo neprijatno.